Nikola Savić i Dejan Dačević. Kreće Nikola iz Prokuplja, 26 godina. Ima tetku, bez tetke nikad nigde. Ima brata. Da. Princ na konju belom. Šaban Šaldić, prva pesma. Nikolina. Tetka mu je donosila sreću. Sad je brat tu da pojača. Dakle. Svaki čovek ima slabosti i mane, a moje su eto društvo i kafane. Dobre! Zato me ne pitaj ni s kim sam, ni gde sam, prihvati me samo muziku. Voli. Prepusti se, ostavljala para u kafani. Mnogo mi je žao što nisam pevačica. Je li tako? Majke. Da, ali dobro, nikad nije kasno kod Žike da se javite. Može. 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 Dobro, preporuka za Žiku, za tetku, a za to vreme ipak mora malo Nikola još da peva. Nikola iz Prokuplja, sada Dejan Dačić, dobro poznato lice, iz Čajniča, Bosne i Hercegovina, tu je Dejanov, da, da. Tata. Tako je. Je li tako? Da, da, da. Jer neke ptice nikad... Nikada poleti. Ne. Pingvini najčešće. Ali, dobro, to je neka druga priča. Saša Matić, prva pesma koju peva Dejan. Nedostižna ti si bila i ostala uvek meni. Ceo život traži tvoj osmeh na drugoj ženi, a ja ceo život traži tvoj osmeh na drugoj ženi. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. Suđeno, neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to, i ja tako čekam tvoju ljubav, čekam, al mi nije suđeno. Da, zanimljiva priča, on je pokupio nakon sve iz svog kraja. Tako je, nekako blizu Tromeđa, je li tako? Jest. Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora. Baš tako. Da. Pa malo može da se tu šunja okolo levo, desno. I on voli ovu, da kažemo, tradicionalnu narodnu pesmu, tako. Neke ptice nikad ne polete, ceo život čekaju na to. I ja tako čekam tvoju ljubav, čekam. Hvala Dejane, idemo ponovo iz Bosne i Hercegovine za Prokuplje. Ima pravde, ima Boga. Ako nešto za Nikolu znamo, to je da on mnogo voli Šabana Šaldića. Ne znam za drugi stvari, ali što se tiče
nekada sjajnog umetnika i pevača Šabana, on to pokušava. Ajde da čujemo Nikolu u drugoj pesmi. Jedno tijelice, srce kao le, patio sam neka na tebe. Srce kao le, patio sam nekad na tebe je red. Ma ima pravde, ma ima Boga, ja opet ljubim, ti nemaš koga. Ma ima pravde, koliko toliko, sa mnom je neko, a s tobom niko. Dobro, malo je, djelo je još stegnuto, kao da ima malo straha. Jel, pa vi ga znate, ja slabije. Kao da je malo, ima još grča onako. Sada je malo možda prošla ponoć, možda bi se više opustio. Nego mu je možda još rano. Nikola, idemo ponovo, Dejan Dačević iz Čajniča i kad je nekako ovaj ceo splet pesama, nekako najviše je Šaban Šaulić zastupljen ovde. E, meni je s tobom sreća obećana. Druga pesma, Momke iz Čajniča. Lutam, tražim obećanu sreću, kao vetar kroz noći jesene. Potraži me nekad tu u senci gde šumi kestenje. Ti mi reče, potraži me nekad tu u senci gde šumi kestenje. Sjeti se ako hoćeš, zaboravi ako možeš. Volim te, volim, milo moje, kosu i ruke, sve što je tvoje, istino moja. Iz lepih dana meni je s tobom, meni je s tobom sreća obećana, istino moja. S tobom sreća obećana, obećana. A da, evo je. Da, mi ovde čujemo i ovacije nakon vašeg izvođenja, ali žiri će nam reći koliko ovo tačno bilo dobro, s obzirom da ste uzeli izuzetno teške pesme, obzirom da su pesme u originalu Šabana Šaulića. Evo, skoro ste se obojica predstavljali sa sličnim repertoarom. Nikola Savić iz Prokuplja, pevo je na poziciji 1, i Dejan Dačević iz Čajniča. Dobro večer svima. Na poziciji 2. Ponavljamo za one gledalce koji možda nisu gledali prošle subote, da prolazi kandidat koji bude, ako bude glasanje 8-0-7-1-6-2-5-3, ukoliko bude 4-4, oboje idu u baraž. A sada glasamo 3-4 sad. Baraž 4-4. Dakle, u ovom trenutku niko ne odlazi direktno. A da čujemo zašto je to tako, ko će da bude? Ana, hoćete vi da kažete? Može. Nije problem da kažem. Mislim da su bili, ali zaista ovog puta, podjednako. Nije niko bio za koplje bolji da bismo odmah nekog izabrali. Dobro, Snežana, to je dovoljno kad kažeš, to je, ne treba duže. Da, bilo je falševa, bilo je svega, ali generalno dva dobra pevača. Baraž, da se popravite, da pevate čistije, pa da vidimo. Ceco? Želim samo Nikoli da se obratim. Molim te, obrati pažnju.
na intonaciju. Sve vreme sam ti hvatala pogled i kažem da čuješ malo intonaciju. Nemoj samo da misliš na tehniku pevanja, nego obrati pažnju na intonaciju. Dobro, to je dovoljno. U redu, eto. Učini se to. Samo da mogu ja samo minut. Jako dobro pevate, ali hladno. Nema emocije, nema duše, nema ničega. Zagrizite malo. Da, sad će bako baraža da se zagreju. Pa dobro, ne da se zagreju, ne treba ne trče krug u ovaj... Malo srca više, malo srca više. Dobro, oni su mladi i ne znaju kako se pevaju te pesme. Joj, mladi, pa ja sam pevala sa 15, pa sam davala duše. Dvojke se na prvu idu, mora malo da se ujede kako bi se rekao. Momci, vi znate da je ovo najveći studio, bukvalno u regionu, prema tome velik je studio. Sad lepo izađite napolje i trčite oko studija. Što Viki kaže, da se lepo zagrete i kad bude baraž, onako zagrejani, dođite i raspalite i ohladite Viki načisto. Ajde. Ajde, imamo dogovor. Hvala, to je to. A neka se spreme. Jelena Stankovska-Glišović iz Makedonije dolazi nam tačno iz Skoplja, a Jovana Stanković, nemam podatak odakle nam dolazi, pitaćemo je kad dođe. Iz Beograda. Dobro, hvala na dopunjenoj informaciji. Dakle, Jovana Stanković je iz Beograda i to je to. Devojke, očekujemo vas da zapevate za koji trenutak.